Neverovatna priča iz Čačka. Hitna pomoć u tom gradu u četvrtak popodne konstatovala je da je Predrag Gostiljac iz sela Lipinca preminuo. Međutim, rodbina je nekoliko sati kasnije bila u šoku kada je primetila da je pokojnik oživeo, pa je umesto u kapelu prebačen na interno odeljenje gradske bolnice u Čačku. Kakav je pritisak? 140 sa 80. Odlično. Predrag Gostiljac, tri dana nakon smrti, osjeća se odlično. Jutros je uredno doručkovao prženice, a aparati su pokazali idealan krvni pritisak, 140 sa 80. Sinoć je bio, koleginice su prenale, malo lošije, međutim od jutros je dobar. Napajan je, jede, počeo je da komunicira, presvučen je. Sve čuda se desilo. Ja nisam mogu da verujem dok nisam još da vidim nikom, da li je to moguće, rekao. A preminuo je još u četvrtak. Međutim, samo što je upaljena sveća i naručen kovčeg, Predrag je odlučio da se sa onog sveta ponovo vrati na ovaj. Dolazim tu, krećem tu. Njegov sin Milan nikada neće zaboraviti dan kada je pored šporeta zatekao, kako kaže, mrtvog oca. To ja sam prišao, normalno, ko najpreći, pomerio tata, ništa. Ja ponovo ništa, utrčao sam u sobu, uzao flašu sa vodom i okvasio ga. Vidim ništa, logično, ja nisam medicinu, završio srednju poljoprivrednu školu, izašao ispred, okrenuo hitno. Ubrzo je stigla hitna pomoć i konstatovala da Predrag više nije na ovom svetu. Da li ima u ruci lamponu da pogleda ili ne, izrazio mi čovjek saučešće, ja sam pružio ruku, šta da kažem, kada je zalistena smrt u telu. I ok, saučešće, primio saučešće. Obaveštene su komšije i prijatelji. Stigao je i kum Tomislav, ali njegova supruga kaže da se ubrzo trkom vratio kući i potražio lekove. On je primetio da stomak odskače, ali oči su mu bile zatvorene. I prstom je mrdao. To vidiš li ti što i ja? Kaže, on će vidi. Ja sam u momentu pogledao otcu, vidio sam da prstom kaže prstom desne ruke i uradio odavde. Ja tu više nisam mogao da ostane, krenuo sam napolje. Ponovo je pozvana hitna pomoć koja je sada konstatovala da je pokojnik oživeo. Umesto u kapeli, Predrag se ubrzo našao u gradskoj bolnici. Dakle, Predrag živi svoj drugi život. Možda je on najbolji dokaz da nema smrti bez suđenog dana. Gvozde Nikolić, Prva televizija.